kad su nevladine organizacije, pre svega ženske feminističke organizacije, pozvale na ovaj skup protiv nasilja, ja sam smatrao, naravno, i kao građanin i kao državni funkcioner, da je red da se odazove. I žao mi je što je ovde danas malo ljudi. Mislim da ovakve akcije zaslužuju ozbiljniju podršku. Zato nije sve statistika, a statistika je grozna. Kažu da svaka treća žena u svetu bude jednom, bar jednom u životu pretučena ili silovana. To u Srbiji možda nije tako strašno, kažu da je kod nas samo, da tako kažem, samo, užasno reći, svaka četvrta, ali kako god bilo, tom nasilju treba stati na put. Juče je u ovom gradu neko udavio jednu lepu, divnu devojku, makar samo to je bio povod, dakle, da se desi ovako nešto. Volao bi da je bilo više ljudi, ali eto, nadam se da će sledeći put biti više. Obaveza je svi nas da stanemo, da se suprotstavimo nasilju, jer ga je sve više.